Ciao, devojke. Da, sve spontano, ovog puta sve spontano. Da. Ulazi drugarica sa sobom. Ulazi, tako je. A čekaj, ti znaš njene tajne sve? Pa možda. Aj, da. Prošli put je bilo ono gruja, kao, ja, sve ovo. Jesi sad spremna? Neki su mogli rekao da su zbog njega ušle, zato što sad ulaziš? Pa nije, ulazim zbog sebe, da predstavim sebe u stvari kakva jesam, a ne ono što je bilo prošlo. Hoćeš pričati o gruji, pošto ja ne ulazim? Pa, vidjet ćemo. A šta ako sad bude cijelo da bude stoka, je slobodan? E. Razmislićemo. A drugarica? Sva što može unutra da se desi. Sva što može unutra? Sva što može. Znaš li si ti spremna u zadruzi? Ne znam, što bolje da se pokažem, ne bi baš da pravim nekih puno skandala i tako toga. Ajde, predstavi nas za Sandru, koliko znamo za tebe. Vidjet ćete. Pa ime, prezime, odakle dolaziš? Iz Renjanina sam inače, ali živim, dolazim iz Novog Sada, tamo sam se prebacila i... Kako se zoveš? Aleksandra. A čime se baviš? Pa, završila sam frizer. Frizersku? Ženski frizer, kozmetičar, tako to. Koliko imaš godina? Imaš 18 godina? Imam 20. Sad ću 21 za mesec. Mnogi bi rekli da podsjećaš na Anđelu i ona je isto frizerka, zato da li iste stavove deliš kao ona? Anđela? Da. Što je bilo prošle godine. Tako je. Pa. Jel ti se dopada Mateja? Mateja? Ne, nije baš moj tip momka. Ja lažem. Evo kaže, laže drugarica. Ne, pojma, to stvarno nije on moj tip momka baš. Jel sam ovo momci ili obezbeđenje? Ne, ni momci ni obezbeđenje. Nego? Prijatelji. I vidimo da si prirodna, prirodne grudi, što retko. Talasaju, prirodne su, sve kako treba. Pa to, to, to. Slobodno. Znači, možete još kabina da kada. O tome nećemo. Evo ja vidim na tvojim rukama sve neke ženske tetovaže, ali to znači da si više sklona devojkama nego muškarcima? Ne, to su ženske. Pa piše woman, pa vidim neku devojku. Da, ali odavde se čita Venom. Aha, okej. Okay. Sa te strane nisam gledao, nego sam sa svoje. Da, sam sa obe strane, da. To je fora. Okej. Okay. Se bavite muziku? Ja da. Ja ne. Biti se plašiš ti da će da te svi da ti stave epitet starleta posle ovog? Pa, verovatno hoće, ali mislim, to je negdje i očekivano čim se pojaviš na tako nekom mjestu, odmah ti lepe etikete, ali ono, trudit ćemo se da se pokažemo u što boljem svetlu, tako da... Hoće ona da uđe u tvoju grupu, bit ćete grupa, naslednice Hurricane možda? Znači, Bog. Šta misliš kako... Zbog čega si odlučila da uđeš u zakup? Kao Sandra, ulazi zbog pevanja, da se promoviš, ali ti? Nemam pojma, to mi je želja bila od prve zadruge. Znači ti si fan u stvari zadruge i onda... E, pa bila sam, da. Ove, pa bila. A šta bi mogu da očekamo od tebe da bude baš ono interesantno, naš kao pevači, jesu ima neku tužnu priču, pa ne znam, neku karakteru, po čemu si ti posebna da bi mogla da uđeš u zadrugu? Ne znam, vidjet ću. Pa ne, kako si se predstavila, šta ćeš predstaviti narodu? Pa nije baš da imam nešto specijalno sad da se predstavim, da ulazim kao da se ispromovišem zbog ovog ili onog, ali eto. Znači tebe će na ulazku da predstave kao frizer? Pa verovatno, ili kozmetičarku ili tako nešto. Šta ti rekli roditelji? Ništa. Pa šta da mi kažem? Da. Pa imaš podršku? Pa... Ja mislim da imam dovoljno godina da mogu sama da odlučujem. A kako si odnosila sa porodicom? Normalno, dobre. Do 9. septembra. Kako? Do 9. septembra. Do karantina. nije. A, jesi imala možda nekad neke probleme sa dečkom? Da te možda zlostavljao, maltretirao, psihički, fizički? Jel ti se to dešavalo u životu? Pa fizički ne, psihički da. Jeste jedan, mislim ono, ništa strašno, ali dugo smo bili zajedno, on je bio onako malo psiho, tako, ali preživi se. Nije, a što mislim, mislite o prostituciji i o priznanjima u zadruzi? Ne, a šta ćete kao vas povežu sa tim? Pošto mnogi su devojke povezali sa prostitucijom. Pa, verovatno, koga povezuju sa time, verovatno... Nije bez razloga, ali... sigurno. Ne. Aha. Znači nikad niste posjećivale Bujanovac? Ne, naravno ne. Ja ne znam nigde. Ja ne znam majke mi, ja ne znam gde. Znači kad se završi pravac Bujanovac. Ja sam za to prvi počula prošle godine kad je bilo... Ima ko će ti ide tamo. Ko, da čujem? Ima ko će. Ko ide tamo? Idu. Budući da si ti dobra drugarica Đoleta Kralja, u kakvim si odnosima sa Milicom Kjernos?
Ne, nemam nikad nisam imala kontakt, ništa. Ne, znam naravno ko je Milica Kemet, ali nisam nikako kontakt. A ko ide u Bujanovac, da se vratimo? Ti znaš to moramo da čujemo zna sad. Zna. Ajde, samo jedno ime. Neka, zna se. Dobro, da ćeš otkriti u Zadruzi. Momci su ljudi. Pa, malo. Da ćeš otkriti u Zadruzi. Ako bude neka prilike i nešto potrebe, da, onda da. Hvala, devojke. Hvala. Hvala.